Ovo je rezultat već 2,5-godišnje saradnje studenata i nastavnika Arhitektonskog fakulteta i pokreta Odbranimo reke Stare planine sa stanovnicima staroplaninskih sela. Sve je krenulo 2018. godine, kada smo mi sa fakulteta hteli da se informišemo, tada se i pojavila priča o mini hidroelektranama, hteli smo da se informišemo da vidimo šta je to. I tako smo se obratili onima koji su za nas bili najvidljiviji u tom trenutku, govorili o tim mini hidroelektranama, a to je u stvari pokret Odbranimo reke Stara planina. I onda smo ih pozvali da nam ispričaju o čemu se radi i oni su došli na fakultet, ispričali i pozvali nas da dođemo da vidimo Staru planinu, staroplaninska sela, a onda će nas malo više informisati o ukupnom kontekstu u kom se sve to dešava. I tako je krenulo. Odveli su nas u Dojkice. I tamo smo naišli na neverovatno gostoprimstvo. Predsednik mesne zajednice Ivica Veljković je stvarno jedan izuzetan reprezent staroplaninskih ljudi. Tako ih mi doživljamo, znači kao ljude veoma pametne, veoma predusretljive i velikog srca, zaljubljeni u svoju Staru planinu. I zahvaljujući tom prvom trodnevnom boravku, tada smo vodili 34 studenta, je započeta ta saradnja. Tada smo videli da postoji mogućnost, studenti su bili zainteresovani da njihovu tada napuštenu i zapuštenu salu, koja nije služila nikakvoj specijalnoj svrsi, u njoj su držali stare stvari i ona je bila solidnog boniteta, ali nekorišćena, da pokušamo da konkurišemo na prvom sledećem fondu na kog naiđemo i da probamo da nešto uradimo zajedno sa meštanima i članovima pokreta Odbranimo reke Stare planine. Tako je krenulo, tada smo dobili na jednom konkursu zajedničko org, 100.000 dinara, tako smo krenuli. Ta sala je obnovljena, formiran je dom kulture, izuzetne lepote, ja sam zadovoljna. Na tom podu je oslikan veliki ćilim na betonu, a na zidovima su postavljeni paneli sa fotografijama najznačajnijih fotografa Stare planine, između ostalog Milana Stadionu Mozak. Dobro, nije bitno, ja ću to dodati u tekstu svakako. Ovo ćemo da isečemo pa nastavljamo, nije problem. Kako se zove? Simonović. Da. Milana, najznačajnijih fotografa Milana Simonovića, Vladimira Manića, Milana Pešića, našeg kolega Ivana Simića, znači velike fotografije na kojima su prikazane kulturni, prirodni predeli Stare planine i staroplaninci. Taj događaj, ta naša inicijativa je imala strašno veliki odjek što na društvenim mrežama, što na nekim medijima, većim medijima, tako da se pročulo i onda smo mi dobili poziv od Pakleštana da pokušamo da sličnu stvar, samo što je to bio mnogo veći zalogaj u smislu potrebnih sredstava i obima radova, da pokušamo sa njihovom školom, a škola je stara, ona je stara preko 100 godina, ono što je zanimljivo, ona je u javnoj svojini i ne koristi se od 86. godine kao škola, zato što je pravljena u tradicionalnom sistemu gradnje gde ima dva velika kamena zida, ostatak zidova je urađen u bondruku i ispunjen blatnim malterima i malterisana blatnim malterima. Pošto joj je propao krov, ona je počela rapidno i da propada. Takvi objekti kada im krovovi stradaju, počnu da propadaju. Bila je veoma zapuštena, veoma prljava, nema prozora, nema stakla i tako dalje. Zapušteno dvorište u raslogu. I mi smo onda u stvari konkurisali zajedno, znači kao ta jedna heterogeni tim od četiri komponente, znači mesna zajednica Pakleštica, udruženje građana Vladikine Ploče Pakleštica, Odbranimo reke Stara planina i studenti i nastavnici Arhitektonskog fakulteta, znači kao taj jedan heterogeni tim, smo konkurisali na konkursu aktivne zajednice kojeg je raspisala Trag fondacija, tu smo dobili prvih 400.000 dinara i onda smo krenuli u stvari da razrađujemo idejno rešenje. Mesna zajednica je se formalno obratila gradu Pirotu i tražila pravo korišćenja na tim objektom. Da li na neki određeni rok ili na trajno korišćenje, ostalo je bilo u stvari da se sa gradom napravi neka saradnja i dogovor. I mesna zajednica se obratila gradu sa tom idejom,
da ih pozivam na saradnju, na traganje za načinom obnove u kojem meštani nude svoje resurse i naše idejno rešenje. Međutim, grad Pirot je odlučio da to ne uradi, da mesnoj zajednici ne da pravo korišćenja nad objektom, već je odlučio da to sam realizuje. I to je sasvim legitimno pravo grada i mi se nadamo da će u stvari grad to i uraditi. Dobro, onda nakon toga šta nakon se desilo toga, nakon toga? Se desila korona u stvari i mi smo se desili u jednom vakumu. Ostali smo bez prostora za praktikovanje onoga šta smo formulisali da jeste naš cilj. Onda su pakleštani uspeli da dobiju na korišćenje ovaj objekat bivše mlekare i mlekara i škola su jako važne za ovo selo, ali i inače za sela, zato što one u stvari predstavljaju javnu svojinu na lokalnom nivou koja je zapuštena, napuštena, propada, a mogla bi da bude iskorišćena u funkciji razvoja zajednice. U svakom slučaju, za razliku od škole, za ovaj objekat mlekare su uspeli da dobiju pravo korišćenja i onda smo sva ta sredstva, sve te kontakte i resurse preusmerili sa škole na dom i dom je u stvari sad to jedno novo mesto. Pakleštica nema prodavnicu, nema kafanu, nema restoran, ne znam da li sad ima registrovan neki smeštajni kapacitet, pre nekoliko meseci nije imala, možda sad posle ove korone se nešto promenilo. U svakom slučaju trebalo je, mi mislimo da je za svako selo važno da ima takav jedan centar u kojem se sami meštani mogu okupljati, dogovarati, praviti planove i projekte za dalje, za budućnost, u koje mogu dolaziti njihovi potomci, provoditi slobodno vreme, ali može da bude i turistički veoma atraktivno i ovaj seoski dom, iako ga danas otvaramo, je u stvari počeo svoj život čim je završeno osnovna postavka i krečenje. U domu pre svega možete da vidite ima jednu pouku o tome kako je izgledao tehnološki proces proizvodnje sira, jer je, dakle, kao što sam malo prije rekla, za sva staroplaninska sela su te škole kao mesto obrazovanja identiteta, tako su i mlekare bile mesto, u stvari ključ razvoja tih sela, tako da ćete videti prikazanu tehnološku šemu, tako da svaki stranac, turista koji ne zna šta mlekara jeste bila ili kako izgleda tehnologija proizvodnje sira, moći će to da shvati. Osim toga, u te tri prostorije su postavljeni aranžmani različitih vrsta sa starim objektima iz života staroplaninskog čoveka, što iz domaćinstava, što su neke nošnje ili recimo alatke za polje ili za obavljanje nekih delatnosti. Svaki od tih artefakata ima svoje ime, onako kako ga meštani zovu, i definisano je i napisano je ime porodice koja ga je donirala. Nakon prve postavke, inicijalne, puno pakleštana se javilo i sad tamo postoji više stotina. Prvo je bilo oko 100 elemenata postavke, sad ih ima sigurno 200. Znači, najrazličitijih alatki za koje, sigurna sam, većina nas nema pojma čemu služi. Osim te muzijske postavke, izložena su ta tri projekta o kojima sam pričala, znači idejno rešenje za školu, kada smo za nju planirali formiranje centra za studijski boravak, koje se od ovog mesta razlikuje samo po tome što su postojali i 16 kreveta, tako da je škola, pošto ima jednu veliku učionicu, u stvari je bilo planirano da se tu mogu i smestiti i raditi grupe ljudi, grupe studenta, grupe istraživača itd. Ali taj drugi cilj da postane mesto okupljanja i za odvijanje tih najrazličitijih aktivnosti, mogu da budu sastanci, svadbe, slave, bilo kakve manifestacije, to sad ovaj seoski dom može da bude. Tako da je izložen idejno rešenje za školu, izložen je projekat zelenih staza, znači sve te pešačke, biciklističke staze u neposrednom okruženju Pakleštice i identifikovano je oko 120 lokaliteta
na kojima, koja su značajna za ili istoriju ili za identitet ili su to prirodne vrednosti koje bi bilo koji turista mogao kada bi se pretvorila recimo ta maketa u neku aplikaciju digitalnu, mogla da bude vodič za turiste koji bi mogli da optimizuju svoje boravak ili putovanje kroz predele, tako što bi mogli da definišu vreme koje im je na raspolaganju, težinu staze ili tip lokaliteta koji ih zanima. Da li su to sada crkve, ili su to vodopadi, ili su vidikovci, ili su i jedno, i drugo, i treće, zato što imaju na raspolaganju dva dana i onda bi se mogla dobiti, optimizovati ruta koju bi oni mogli da obiđu. I treći projekat, a to je studija razvoja sela, gde smo proučili svu literaturu pisanu o selu, od kada se, od prvih izvora kada se pominje, pa sve do današnjih dana, na tom jednom timeline-u, znači jednoj vremenskoj liniji smo prikazali razvoj sela, njegov rast, stabilan uspon i opadanje i sve zaključno sa ovim otvaranjem doma. Sve ovo je u cilju, slobodno možemo reći, povratka čoveka, najviše onih mladih selu, je li tako? Vi ste ovde sa studentima, da. šta oni kažu na sve ovo? Pa, studenti su veoma zainteresovani, veoma posvećeni, veoma predani i to je zaista potresno kada se vidi kako oni tu svoju jednu, ne samo veliku, nego kreativnu i pametnu i dobru energiju ulažu i daju na dlanu potpuno nepoznatim ljudima. Ta njihova posvećenost i spremnost da učestvuju i daju je neverovatna. Drugo, ovde trenutno danas je 17 studenata, bilo ih je 27. Oni su već bili i svi su želeli da dođu. Ovo nije njihova nastavna aktivnost. Oni su umeđu vremenu diplomirali, oni su završili svoje master radove. Svi su oni sada master inženjeri arhitekture. Oni nikakvu obavezu nisu imali prema onome što je bio izborni predmet, odnosno nastavna obaveza dok smo radili školu. Ovo je sad njihova odluka odraslih profesionalaca mladih da nastave na projektu za koji su shvatili da ima smisla.